Pesma se zove, znači, Dedina sveska. I sad moj unuk drži jednu svesku i kaže, na svesci piše unučićima, pa Bogdan, Lena i mali Kosta. A ja u ruci držim tu svesku koja mi deda od tebe osta. Svesku nađo smo mi iznenada, u papirima prašnjevi mojim. A sada vidim sveska pripada unučićima voljenim tvojim. Ja igračaka i uspomena iz detinjstva se mnogo sećam. Bila to divna prošla vremena, ja sam sa tobom baš bio srećan. Uveče beše ritual ceo, da spavam baba na mene viče, a ja da spavam nisam teo dok ne čujem sve tvoje priče. Da ljubimica beše ti Lenka, to sad ću ti reći posljednji put. Vas da sam znao da sve nas voliš, pa nisam bio ni na koga ljut. A posebno se sećam jednoga dana, na licu imaše boju bledu, a ti mi tada utešno reče, ne brini boko, bit će u redu. Ma kakva uteha, nisam ja mali, ni u zalu ta boja bleda i uskoro mi majka prošaputa, tužne su vesti, umro je deda. Od tuge silne tad potekoše te suze vrele niz lice moje, a ja pomisli da bi ti rekao, ne plači boko, to normalno je. Učio si me veri u Boga, da ne tugujem i da se molim. Bi tuga jača od srca moga, mnogo sam plakao jer tebe volim. I pitao sam se na samom kraju zašto za tebe ne bejaše lek. I krsti nosio na ispraćaju, rastado smo se deda zauvek. U pesmi stoje poruke tvoje, ah kako lepo poruke slažeš, a žalosno je srce moje što tebe nema da nam to kažeš. I onda otvara svesku i čita poruke. Trudi se da voliš sve ljude, da dobar čovek u tebe bude. Nemoj ni sa kim da si u svađi, uvek se trudi, kompromis nađi. Da se hvališeš nemoj nikako, jer hvaliti se tako je lako. Nemoj da daješ značaj sebi, važno je šta drugi misle o tebi. O porodici uvek brini i sve što možeš za nju učini. Nikakvo blago dostojno nije da rod zavadi najmilije. Radom zaradi, pomaži slabe, ali znaj da ništa nije za džabe. Ako je krađa i tuđe tema, znaj da od toga koristi nema. Važno je poroka da se kloniš i dobrog društva da se skloniš. Kad plas godina na leđa svališ, ti ni za čim da ne zažališ. To je suština iz pera moga, a život je nešto teže od toga. Pa ako dođu pitanja nova, odgovor će ti dati sveska ova. Sad zatvara svesku i nastavlja da recituje. Za ove strofe je moj deda kriv, ali ću vam reći da se čuje. Nije on umro, još je taj živ i u publici znam negde tu je.